Šta je ovo za Boga? A čija je ovo noga, znali se, je li ovo noga od neke tice? A vidi kolike je Adamu, ovako na oko je mala, ali ima u nje, ali ima u nju jedno dva i pol kila. Pa mislim da je ovo noga ili batak od nekog papagaja. A možda ako nije od papagaja, onda od legendarne ptice Dodo ili Dodo. Možda je noga od Dživdžana, a ne od Dživdžana prije. A prije bismo rekli da je od kolibrija. Naka brko, izvestio slušajte, falaversi, a ima da je zeden kao da je od noja za Boga. Miram brko, miram brko, miram.